Znači, ljudi mi uvijek postavljaju jedno pitanje koje ću dragovoljno odgovoriti. Zašto Baranja? Zašto ne? Dubrovnik nije jedini grad koji može snimati hollywoodske filmove ili Istrija ili šta ja znam. Baranja ima predivne lokacije, predivne ljude, predivnu hranu. Možemo svaki žanr snimati u Baranje, tako da... moji roditelji, ja sam se rodio u Njemačkoj, živio cijeli život, ali obožavam ovaj dio Hrvatske tude. I mi smo svaki dan smo imali zabavu, svaki dan smo zajedno radili, zajedno slavili, družili se. Jako mi je lako raditi sa američkim glumcima nego bilo s kim drugim. Tako da, predivni su ljudi, tako da je bilo lagano jako ovo snimanje.